u stvari pokazatelj da nam nikad ništa ne valja. Poslednjih meseci dinar je ojačao u odnosu na strane valute. Međutim, to ne odgovara baš svima. Rast domaće monete neki je obradovao, a nekima izgleda pomrsio račune u zavisnosti od toga da li su dužnici ili poverioci, uvoznici ili izvoznici. E sad, šta je bolje iz ugla naše privrede, kome i zašto ne odgovara stabilan dinar i kakva nas kursna lista očekuje do kraja 2017. godine? Tema je za moje goste sa nama u studiju, odnosno sa mnom u studiju, profesor dr. Nebojša Savić, on je predsjednik Saveta guvernera Narodne banke Srbije i profesor na FEFI i Toplica Spasović, vlasnik Energoplan sistema i ITM sistema. Jesam dobro rekla, jesam. Da, hvala vam na gostovanje, dobro jutro i dobrodošli. I znate da kada ne znamo mi u ovom poslu šta drugo da kažemo, onda čitamo kurs dinara. Pa imamo one čuvene rečenice istorijski minimum i istorijski maksimum. E tako je danas dinar približno na istom nivou prema evru kao i juče. 119,58 dinara za 1 evro, to je zvanični srednji kurs. Je li to... dobro ili loše? Kako to sad? Više ne znamo da li je to u redu. Pa naravno da je dobro. Vrlo jednostavno je to objasniti. Ajde. Taj nivo o kome govorim, on otprilike odgovara nekom nivou koji je postao krajem 2014. godine. Znači, to je nivo koji pokazuje da smo umeđu vremenu imali stabilnost. I ta stabilnost proističe iz nekoliko stvari. Pre svega oborena inflacija. Dakle, to je ono ključno što je omogućilo da se naš kurs drži ovde, gde se sad nalazi, a u ovoj aktuelnoj situaciji, u kretanjima koje se dogodilo ove godine, treba da kažemo da je negde od drugog kvartala krenulo jačanje dinara. U prvom kvartalu je bila obrnuta situacija, znači sad imamo apresijacijske pritiske, kako se to stručno kaže. Jačanje dinara, jačanje dinara. Apresijacija je jačanje dinara, depresijacija je slabljenje dinara. Šta je uticalo na jačanje dinara najviše? Dakle, nekoliko ključnih stvari imamo. Prvo, popravljen je poslovni ambijent, koji treba i dalje se popravlja, ali poslovni ambijent danas u Srbiji je bolje, to pokazuju ove ankete Doing Business lista gde se Srbija nalazi, popravljen je kreditni rejting zemlje. Dakle, to je bio jedan podsticaj stranim investitorima da se orijentišu ka našem tržištu. To je jedna strana. Druga strana važna jeste da je rastao izvoz. Rast izvoza je omogućio devizni priliv i taj priliv deviza je uticao na kurs. Sledeća važna stvar koju treba imati u vidu, to je da je došlo do značajnog porasta deviznog priliva od turizma. Taj iznos se mesečno kreće, taj prirast mesečno se kreće negde oko 50 miliona. Što je dobro. Znači, Beograd i Srbija su postali destinacija koji su interesantni za turiste i to je takođe obezbedilo dodatni prihod. Dakle, u ovoj godini imamo jačanje dinara od 3%, ako se ne vrati. Ali, znate da će neko reći, ovo uopšte nije realan kurs trenutno sada. Ovo bi moglo da se nazove samo prividom. Ovako, da se razumemo. Kurs dinara se formira tržišno. Mi imamo fluktuirajući režim kursa, upravljani fluktuirajući režim. Većina zemalja u svetu ima takvu strategiju, tako vodi politiku kursa. I to znači samo da mi imamo u ovom trenutku, u odnosu na neku standardnu situaciju, veći priliv deviza, što nam omogućuje da... Je to realno onda ili nerealno? Ako imamo realno prirast deviznog prihoda po osnovu porasta izvoza, po osnovu boljih uslova poslovanja u Srbiji i po osnovu turizma u ovom slučaju, onda te devize imamo i naravno to jača kurs dinara. Dakle, pitanje kursa i pitanje inflacije je uvek stvar percepcije. Za nekoga će biti dobro, za nekoga će biti loše. Sve zavisi... Za privrednike je loše? Zavisi opet od privrednika. Imate privrednike koji imaju, to će Toplica bolje objasniti, ali da kažem, imate privrednike koji imaju veliku uvoznu komponentu. Znači, potrebne su im devize za uvoz. Imate privrednike koji su bazirani na domaćim sirovinama. Njima nije ključno kako će se kretati kurs iz ugla uvoza, ali im je bitno kako je na strani izvoza. Dakle, to je jedna igra. Tržišna privreda je utakmica u kojoj postoji mnogo faktora koji utiču na kretanja, a kurs dinara utiče na sve, na ovaj ili na onaj način. Svi gledaju u kurs, to je ovo što ste vi rekli.
A ne znaju uopšte, mislim, svi gledamo, a ne znamo da tumačimo. Znate da nemamo ni jedno još pitanje, s obzirom da gledaoci nekad postavljaju pitanja na naš broj telefona koji vidite sve vreme u dnu ekrana. Niko ništa ne pita, kao da je svima jasno sve. Odgovorimo. Jel da? Jel vama odgovara jak i stabilan kurs dinara kao privredniku? Imate širu i užu sliku. Ako gledamo širu sliku, sigurno je ovo o čemu je profesor govorio, da stabilan kurs ili jačanje dinara omogućava da dođu više stranih investitora, da imaju veće poverenje u potencijale srpske privrede i da na neki način se mi i stabilizujemo kod države. To je s jedne strane. S druge strane, ovakav kurs pogoduje uvoznicima i ovo čemu smo malo prije pomenuli, ovi koji imaju jaku uvoznu komponentu. A ako pogledamo prvi 15 izvoznika, najmanje 10 su tih koji imaju jaku uvoznu komponentu i njima to odgovara bez obzira što su izvoznici. Ali drugi izvoznici koji koriste domaću komponentu, a to bi trebao da nam bude jači cilj, njima odgovara da je kurs slabi jer će imati veći priliv. Posebno zato što su cene istorijski bile dosta visoke. Dinarske cene nikad nisu pratile ove devizne, ovo su išle malo brže. Tako, ako vi imate dinarsku komponentu u ulazu, a u izvozu imate komponentu koja pada, onda ste malo u makazama cene. Ali objasnite nam kako sada vezuju svi jak dinar, jednako je pad zaposlenosti. Kakve to ima veze? Pa ovo čemu smo malo prepomenuli da stabilizacijski uslovi koji su se desili u ove dve, tri godine, pre svega zahvaljujući i Narodnoj banci i Ministarstvu financija, koji su stabilizovali i otklonili onu opasnost od bankrota koja se nadvila u nekom momentu, su doprinuli do toga da imamo i više investicija u zemlji i samim tim da poraste zaposlenost. Ali ja bih se samo vratio još jedan element da kažem da Narodna banka i Ministarstvo financija oni treba da budu u funkciji ekonomije i jačanja ekonomije i njene baze. Znači, mere koje se mora da budu usaglašene sa Ministarstvom privrede da bi na neki način ili privukli još više investitora ili olakšali onima ljudima koji rade na dugi rok, a to su pre svega izvoznici koji koriste u velikoj meri domaću komponentu. I mi njima moramo... Moj savjet uz sve čestitke i guverneru i njenom timu i ministru financija i njegovom timu za ovo što se desilo ovde danas je da budemo malo ofanzivni. Šta to znači? Moramo da pustimo malo inflaciju da ide više nego što je sada ovaj koridor dosta uzan po meni i trebalo bi da oborimo malo kurs. Ali onda će vam reći građani, ako to uradite, smanjit ćete nam plate. Na kratak rok da, ali na dugi rok ne. Ojačat ćemo privredu. Imat ćemo mnogo više investicija. Pa postoji neki drugi način da se ojača privreda nego da se... Imat ćemo substituciju uvoza, jer danas ako je nizak kurs, onda će nas preplaviti uvoz. A ovako ćemo ojačati naše izvozne potencijale. Poljoprivredu, građevinsku industriju i sve ostalo. Znači, treba, govori se o finom balansu. Znači, nema univerzalnog leka za građane i u jednom momentu ovo bolje, ovo je idealno i za građane i za privredu koja je zadužena. A u drugom momentu, posle nekog vremena će se ti potencijali iscrpiti i onda ćemo doći u još veći problem. Ja moram da se, jel mogu da se uključim? Kako da ne, naravno. Pa ja moram da kažem da ja nisam pristalica te priče, da mi treba malo da podgrevamo da bi nešto navodno krenulo. Drugim rečima, nisam pristalica priče da treba malo da pustimo inflaciju, 5, 6, 7, 8%, ne znam ko sa kojim procentom licitira, i da će to podstaći našu privredu. Te eksperimenti, te pokušaje smo iskusili dovoljno. Ja mislim da mi imamo sada monetarnu politiku koja je potpuno u saglasnosti sa zakonom o Narodnoj banci, a zakon o Narodnoj banci kaže da je zadatak Narodne banke da obezbeđuje stabilnu i nisku inflaciju. Svaki pokušaj da se inflacijom podstiče privredna aktivnost se završavao u ovoj zemlji padom zaposlenosti
i negativnim rastom. Dakle, zadatak privrednika, i Toplica se neće ljutiti što ja to kažem, jeste da prave profit. I oni treba da prave profit u ovom ambijentu u kojem imamo stabilne cene, stabilan kurs i nisku inflaciju. Ako treba profit da pravi, rast inflacije neće ga napraviti. I to mislim da je nešto o čemu treba da... Da kažemo jasno i glasno. Šta, nisam čuo? Replik. Izvolite. Slažem se da je pitanje inflacije osjetljivo u našoj zemlji, posebno sa naftnim traumatskim iskustvom iz 90-ih. I da bi sama pomisao nekog divljanja napravilo paniku. Ali, s druge strane, moram da kažem da ciljana inflacija kroz investicione radove koje bi država preduzimala, znači da te investicije idu u infrastrukturu, a ne u finalnu potrošnju. Mi smo to probali pre 7-8 godina sa jačanjem finalne potrošnje, a čuo sam pre neki dan da se ponovo zagovara ta tema. Ja sam protiv toga. Ja sam za investicijonu potrošnju. Mislim da Srbija u ovom momentu ima podbačaj u investicijama i da bi to trebalo dojačati. Tu mislim na melioracione radove, da se prokopaju ovi kanali koji su zapušteni Dunav-Tisa-Dunav. Mi imamo 2% svega... Toplice, tu se slažemo, ali za to nije potrebna veća inflacija. To nema veze jedno s drugim. Dakle, potrebno je da država investira u sve ovo o čemu govorimo. Infrastruktura, putevi, zaštita životne okoline, navodnjavanje, odvodnjavanje. I sredstva za to postoje. Nije potrebna inflacija za to. Nisam siguran da imamo dovoljno sredstava. Nema projekata. Investicije u melioraciju je nekoliko milijardi samo. Da, ali nema projekata. Srbija nema projekte. A to čujemo svakog dana. Nema projekte, ima sredstva, nema projekte. Samo mi recite za kraj. Dakle, premijerka je najavila sastanak dovoćih privrednicima sa predstavnicima Narodne banke Srbije upravo na temu tog jakog dinara. Šta će se tu tražiti od vas? Nastavak politike niske i stabilne inflacije i kursa koji se tržišno formira, ali će centralna banka sprečiti prevelike dnevne oscilacije. Dakle, to je strategija koju vodimo 5 godina i vodit će se i dalje, zato što je to suština. Stabilni uslovi poslovanja, a na tržištu borba da se bude bolji, da se bude konkurentniji. Ne tako što će neko da mi da infuziju, nego što ću napraviti dobar proizvod koji će biti konkurent. Hoćete li se vi složiti sa tim ili ćete upravo pričati o ovom o čemu ste pričali malo? Ne, ja se slažem. Ovo je krucijalno da se stvari drže pod kontrolom. I to sam i rekao na samom početku, da je to Narodna banka perfektno odradila. Možda suviše perfektno. Zato bi ja mislim malo da bi sad nekim suptilnim merama mogli da popravimo stvar u korist ekonomije. Inače, nikad kraja razgovoru šta odgovara i uvoznicima, šta izvoznicima, a šta dugoročno srpskoj privredi. Pa zato sam ja i rekla na početku, nikad nije oko čega da se složimo. Ovaj dijalog je u svakom slučaju koristan, ali ja mislim da je ovo put kojim treba da se ide. Hvala vam mnogo na gostovanje, hvala što ste pristali da pričamo ovu temu. Dakle, je vas interesuju ti podaci za istorijski minimum i istorijski maksimum. Najviša vrednost domaće valute prema novčanoj jedinici Eurozone ove godine je bila 29. avgusta. Ja to moram da pročitam, to nekako zvuči spektakularno, a sve te spektakularne stvari privlače gledaoce. 119,16 dinara za euro, dok je najniža zabeležena 13 i 3. februara, kada je 1 euro koštao 124,01 dinara za euro. Nama to odgovara, a privrednici neka se snađu. Hvala vam mnogo na gostovanje.